od učilište? Ne, mamo, sa už te rano, no naskoro će si dojde. Da, pristigne na vreme. A do toga šjedenje tu bude gotovo. Mamo, Mateja pristigna. Dobar den, mamo, dobar den, Petar, dobar den, Nina. Dobar den, Jagne moje. Dobar den, Mateja. Ajde ostavija tašnata i dojdi da mi kažeš kako pomina danes na učilište. Ugovo pominam, mamo. Naučim što mi raboti, što dosjega neki znat. A koga ti ručane? Ušte malko ki bide gotov ručekot. A do toga ti možeš da mi kažeš što te nauči danes otec od veručitel. Što me nauči otec od veručitel? Da. Ne uče se neka postoji jedan Bog po 3 lica. Jedan Bog po 3 lica. A koji se ti je? To, mamo, svi go znaje, me čudi zašto i ti ne go znaš, se razbira deka toa se Otecot, Sinot i Svetio Duh. Jaz to ako znajem, samo prašav. Ušte mi kaža deka site cije Otecot i Sinot si Isti. A zarim ne vi kaža deka otecot je postar od sinot, a sinot je pomalo od otecot? Ne, mamo, nisi mu pravo, ja mu verujem na učitelja. Mamo, ja nisam učitelj deka do pravo. Ti da močiš, što se razbiraš ti od ovje raboti? Mateja, da te prašam nešto, može li? Prašaj, mamo, ako znam gdje ti odgovorim. Da li ja sam tvoja majka? Da, na vistina ti si mi majka. Pa ne li, ja sam postara od tebe, a ti si pomalo od mene. Taka je bila, mamičke, ti si na vistina postara od mene, no kako čovek, a kako majka nisi, tuku si ravna na mene. Mateja, se slušaš li ti što zboruvaš? Kako je to možno? Možno je, mamo, možno. Da, možno je, mamo. Ti da močiš. A ti objasni mi, zašto je to tako? Kako što ti rekao, mamo, ti kako čovek si postar od mene, no kako majka nisi, videjki ti koga stana moja majka, ja stana tvoja kjesa. Zato ako nebeski Otec je od pred vremenom, togaž mora i sin od pred vremenom. Zato se isti. Ja s toga znaš, Kirko. Ajde da rečem. Da, mamo,